omiljena bina na Exitu, Dance Arena. Definitivno najveća bina za dance muziku. Baš mi je nekako Dance Arena simbol Exita. Po mesto na koje svi u jednom trenutku Exita odu. Energija, ljudi, sve što se zapravo dešava tamo je neopisivo. Nešto što ja mislim da ne postoji na mnogo mesta u svetu. Jedva čekam da vidim i da čujem Prica. Erik Pric, njega još nisam imala priliku da slušam. Erik Pric me osvojio sa Kolomi, posle toga sam nastavio da ređe hit za hitom. Svitanje sa tolikom količinom ljudi koji džuska satima, to mi je čak ritual. Energija je nekako najjača u tom trenutku. Sva svitanja na Dance Areni su nešto što je neprocenjivo. Krenuš kući sa Dance Arene i samo biš dole, ajde, daj. Svraćaj. Sama postavka Dance Arene je wow. Krenimo od tog četvrtka i te Dance Arene u onako skroz ženskoj postavci. A tu mi je Celebrity Crush, tako da moram, to ne smijem da propustim. Jako mi je drago da se i u ovoj sferi nekako sve više i više žena probija. Zadovoljstvo mi je da ću pušati na Dance Areni i to sa devojkama koje ja gledam kao uzor. Ja da čekam da čujem kod Cinsa. Ninu Kravic i naravno Marka Nastića. Kind of Music. Indiru. Cijela Dance Arena zapravo. Jutro, džuska. Sunce. Najviše se izđuskam na Dance Areni. Uvijek se svi sastanemo tamo na kraju. Onako tradicionalno sa ekipom. Zagarantovana ozbiljno dobra i jaka žurka. Nešto tako ne može se naći ne samo u Srbiji, nego u Evropi celoj. Spremni smo za sve to, za Dance Arenu.